Veterinarski specijalistički institut Požarevac. Poslao je saopštenje o otkazivanju 18. simpozijuma Zdravstvena zaštita, selekcije i reprodukcija svinja. Uzimajući u obzir novonastalu nepovoljnu epidemiološku situaciju u Srbiji i čitavom svetu, kao i nemogućnost procene njenog trajanja, Organizacioni odbor 18. simpozijuma Zdravstvena zaštita, selekcije i reprodukcija svinja doneo odluku o prestanku svih aktivnosti u organizaciji simpozijuma u tekućoj 2020. godini. 18. simpozijum održat će se u narednoj 2021. godini. Obaveštenje o novom terminu održavanja simpozijuma poslaćemo naknadno. Zahvaljujemo se svim autorima koji su poslali svoje radove. Nadamo se da će oni biti prezentovani u novom terminu održavanja simpozijuma. Zahvaljujemo se također sponzorima ovog skupa. Kompanije koje su izvršile uplatu sredstava biće naknadno kontaktirane i obaveštene o povraćaju svojih sredstava. U nadi da ćemo nastaviti našu uspešnu saradnju, srdačno vas pozdravlja Organizacioni odbor 18. simpozijuma Zdravstvena zaštita, selekcija i reprodukcija svinja.